iz Maje. Bila jednom jedna devojčica po imenu Bibi. E, ne ide tako. Bio jednom jedan dečak po imenu Bobi. Ajde, prekini da mi kvariš priču, nego ćuti i slušaj. Znači, jednog dana Bibi se šetkala čarobnom šumom i uživala u danu, dok nije stigla do jedne pećine. A, pa ovu priču već znamo. Bibi i džinovi. E, grešiš. Ta pećina više ne pripada džinovima. Oni su se već odavno vratili u zamak. Znači, Bibi je došla do pećine i videla da se neko uselio unutra. I onda je rešila malo to i da istraži. E, nije. Nego ide ovako. Bobi je došao do pećine i odmah ušao unutra. Tada! Bobi se ničeg ne plaši. Plus, imao je oklop i mač, zato što je bio slavni vitez. Znači, Bibi je oprezno ušla u pećinu. Čim je pomolila glavu unutra, našla se licem u lice sa preslatkim beba zmajem. Bibi se nije plašila, prišla je da ga pomazi, a beba zmaj je mnogo voleo da se mazi. Kakva dosadna priča. To je priča za devojčice. Beba zmaj što voli da se mazi. Ne, Bobi je ušao u pećinu i našao se licem u lice sa užasnim, strašnim zmajem. Ali Bobi se nije uplašio. On je izvadio svoj mač i počeo da se bori sa njim. E, vidiš, ovo je dobra strašna priča za hrabre dečake. Ne. Moja priča je hrabra priča. I to mnogo bolje od tvoje. Znači, nije samo beba zmaj živeo u toj pećini. Kada je Bibi počela da mazi zmajčeta, velika i strašna mama zmaj je doletela ispred pećine. Mama zmaj se plašila ljudi zato što su stalno pokušavali da love nju i njenu bebu. Ljudi ne shvataju da zmajevi nisu loša stvorenja. I tako, mama zmaj je pomislila da je i Bibi kao svi ostali i da želi da povredi njenu bebu. Onda je počela da brani bebu zmaja. Svojim strašnim zmajskim glasom riknula je jako. Rar! Ali Bibi se nije plašila. Stala je ispred mame zmaja i rekla. Ej, ne brini se, neću vam ništa loše. Evo, vidi kako mazim bebu zmaja. I onda je mali beba zmaj počeo da prede od silnog maženja. A mama zmaj je videla da mu je Bibi drugarica. Bibi, zmajevi su zli. To svako zna. E, nisu. Jesu. E, nisu. E, jesu. E, nisu. Jesu. E, nisu. E, jesu i jesu. Slušaj me sada. Bobi je ušao u pećinu i počeo da se bori sa zmajem. Zmaj je počeo da pljuje vatru i rikao je i režao je. Ali Bobi je izbegao svaki napad. Bravo, Bobi! Ti si najjači, Bobi! Bibi je ušla u pećinu, a ne Bobi. Pa, Bibi se tu našla, ali ju je strašni zli zmaj zarobio. A Bobi je krenuo da je spasi. Bibi je bila nežna princeza u roze haljinici i jecala je od straha kao svaka devojčica na svetu. E, tako ide priča. Princeza u roze haljinici? Kmeči od straha? Ali otkud ti to pade na pamet, Bobi? Prvo, ja nisam princeza, ja sam devojčica. Drugo, moja omiljena boja je žuta. Ja nosim žutu haljinicu. I treće, ja ne kmečim od straha. Zmajevi me ne plaše. Oni su dobrice. Zli su! Dobri su. Ma slušaj me sad i nemoj više da me prekidaš. Uf! I onda Bibi je rekla mami zmaju da je šuma bezbedna i da ona i beba slobodno mogu da ostanu da žive u pećini. Bićete srećni i zadovoljni, reče joj Bibi, čuvarka svih životinja i šume. Ta-ta-da-da! Ne! Bobi je ubio zmaja i spasio princezu Bibi i postao je heroj kog su svi voleli. Priča ti je mnogo glupava. I tvoja je, barem u ovoj mojoj priči, ima tebe. Jel ima mene u tvojoj priči? Jel ima, a? Bibi, čuvarka svih životinja i šume. Ma važi. Ali, ja... Baš sam ljut na tebe. Bibi se zamislila
i shvatila. Istina. Stvarno nema Bobija u njenoj priči. Jeste ona glavna, ali ne treba da bude sebična. Šta vi mislite? Da, bilo je to sebično s njene strane. Iznenada, Bibi je pala na pamet jedna odlična ideja. Bobi, hajde zajedno da ispričamo priču, a? Može? Ne. Hajde. Dobro, hajde. Ako već želiš, hajde. Evo ide ovako. Bibi i Bobi su šetkali čarobnom šumom. I došli su do pećine u kojoj su nekad živeli džinovi. Kada su prišli pećini, videli su da se neko tu novu selio. Rešili su da istraže pećinu i da se upoznaju sa novim stanarima. Da. Kad su ušli unutra, pred njima se našao ogroman strašni zmaj. Da, zmaj se spremao da ih napadne. Međutim, ispostavilo se da je to mama zmaj koja je samo štitila svoju bebu. Plašila se da će Bibi i Bobi da naude njenom malom zmaju. Ali, Bobi i Bibi se nisu plašili. Videli su da je u pećini beba zmaj. I samo su ostali smireni, kako bi mama zmaj videla da im ne žele ništa loše. Bibi je rekla mami zmaju. Ali, ne plaši se. Mi smo ti prijatelji. Svi dobro znate da zmajevi ne pričaju. Ali je mama zmaj ipak razumela šta je Bibi rekla. Onda je Bobi pružio svoju ruku, a mama zmaj ju je pomirisala kao kuca. I tako, mama zmaj je prihvatila Bibi i Bobija kao prijatelje. Čak je i dozvolila da maze malog zmajčeta. Kada su postali još bolji prijatelji, mama zmaj je pustila Bobija i Bibi da joj se popnu na leđa i tako su zajedno leteli iznad šume i štitili je. Postali su čuvari čarobne šume. Tako je, Bobi, Bibi i mama zmaj. Au, čoveče, što je dobra ova priča, zar ne? Tako je. Da, ova priča se i meni mnogo dopala. Mada, ovo maženje zmajčeta mi je bilo malo kao za devojčice. Dobro, tu nema ništa loše. Ma šalim se. Pa dobro. I to bi bila priča o Bibi i Bobiju. Bibi, Bobi i zmaj. Ta-da! Znači, družimo se opet uskoro, društvo. Uz neku novu i strašnu priču. Ne, uz smešnu priču. Ne, nego uz neku lepu priču. Može, uz neku najlepšu priču. Laku noć, društvo!